Lijepi pozdrav svima na našem webinaru o Open Journal System softveru koji organiziraju Hrvatska udruga za znanstvenu komunikaciju Znak i Operas HR, znači naš Operas Node u Hrvatskoj, i jako smo zahvalne kolegicama koje nam dolaze iz Beograda, koje će nam održati ovaj zanimljiv webinar. Ovaj webinar smo prvenstveno namijenili onima koji se još premišljaju oko korištenja Open Journal System i nisu sasvim sigurni koje bi im prednosti donijelo korištenje ovog sustava, i one koji su u počecima korištenja i imaju puno otvorenih pitanja, nejasnoća i slično. I s veseljem vam predstavljam naše kolegice Milicu Ševkušić, koja je knjižničarka u Institutu tehničkih nauka, Sanu, koordinator projekata u iFlow-om programu otvorenog pristupa i aktivna je u nizu projekata vezanih uz otvorenu znanost, otvorenu znanstvenu komunikaciju. U Srbiji je uključena u sve, mislim da nijedna inicijativa vezana uz otvorenu znanost nije bez nje. Najviše je vezana uz srpske časopise, posebno dijamantne časopise koji ne naplaćuju, objavu radova i u razvoj mreže institucijskih repozitorija. Ljiljana Radosavljević nam je knjižničarka Instituta za povrtlarstvo u Smederevskoj Palanci i također je orijentirana na institucijske repozitorije i na osiguravanje podrške istraživačkim projektima, općenito istraživačima koji djeluju pri institutu. Također je članica grupe za korisničku podršku u okviru tima koji na nacionalnoj razini brine o institucijskim repozitorijima u Srbiji vrlo uspješno. I Zorica Janković je bibliotekarka ili knjižničarka. Meni je oduvijek bio taj izraz bibliotekarka nekako ljepši. U Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković, znači usmjerena je na podršku istraživačkoj zajednici, organizira različite oblike izobrazbe sukladne potrebama istraživača za pretraživanje literature, znanstveno izdavaštvo i upravljanje podacima, i također je uključena u razvoj institucijskog repozitorija pri svojoj ustanovi i šire od toga. Ovaj webinar imat će 3 dijela. U prvom dijelu Milica će nam dati uvod zašto Open Journal System. Drugi dio, kolegice su malo izmijenile redoslijed, tako da u drugom dijelu će nam Ljiljana ispričati što je Open Journal System iznutra i kako izgleda raditi u tom sustavu sa primjerima, što će biti sigurno jako zanimljivo. I na kraju će nam Zorica reći nešto o samoj implementaciji Open Journal sustava i nekim iskustvima iz Srbije. Ja vas pozivam da postavljate pitanja. Možete pitanja postavljati u Q&A dio, i tamo vas molim da možda, ako nekom posebnom predavaču upućujete pitanje, možete to navesti ili postaviti općenito pitanje, a možete diskutirati i u chatu gdje ćemo mi pratiti pa ćemo prenijeti ako će biti zanimljivih pitanja. Evo ga, dajem riječ Milici. I zaboravila sam reći da se ovaj webinar snima, a samu završnu diskusiju možemo snimati ili ne moramo. U svakom slučaju prije objave samog webinara lako je možemo izrezati. Hvala. Milice, izvoli. Dobar dan svima.
Mi se već, ja znam mnoge od vas, nadam se da i vi znate nas. Mi kad smo se dogovarale šta ćemo pričati danas, pošto nijedna od nas nije tehnički stručnjak, nijedna od nas ne bavi se samom instalacijom Open General sistema i slično, mi smo se odlučile da ovo predavanje bude više namenjeno onima koji su početnici i onima koji imaju već, znači vi imate u Hrvatskoj Hrčak platformu, znači to je možda namenjeno pre svega vama koji već nešto imate ili koji razmišljate da li da se upustite u Open General System ili kojim putem uopšte da idete. I prosto došli smo do zaključka, iako je ova tema dosta poznata i ovaj sistem se dosta koristi, da među urednicima stalno dolazi do smene generacija, stalno se pojavljuju novi ljudi i nekada neke stvari treba i ponoviti, a Open General System je softver koji se razvija tako da u suštini uvek ima nešto novo i da se kaže. Na početku neki osnovni podaci, to je besplatan softver, otvoreno koda i to je veoma bitno i vidjet ćete da će kroz moju priču se to stalno provlačiti. I on je u tom smislu poprilično jedinstven. Ima nekoliko takvih softverskih rešenja, ni jedno nije toliko široko rašireno, iako su dobri i javljaju se neka nova i modernija, ali je to prvi softver koji počiva na tom konceptu koji se pojavio još 2001. godine, znači koji se pojavio početkom ovoga veka i koji u stvari uneo neku vrstu i revolucije u naučno izdavaštvo, u otvorenom pristupu i u digitalno naučno izdavaštvo, što vam niko neće tako reći u svetu u kom dominiraju komercijalni izdavači, ali ako pogledate sa jedne druge strane, one naše nekomercijalne institucionalne strane, to zaista jeste tako. Znači, to je nešto na što posebno skrećem pažnju i što treba imati u vidu kada razmišljate o kvalitetima ovog softverskog rešenja. Zanimljivo je da ga održava jedna neprofitna inicijativa koja uključuje više institucija, Public Knowledge Project, i ona je zapravo u Kanadi, ima svoje sedište, ali aktivni su širom sveta i učestvuju u različitim projektima i sarađuju i na evropskim projektima. I Open General System će biti, ako znate za platformu Open Research Europe, koju Evropska komisija je namenila korisnicima zapravo sredstava, učesnicima na projektu, da tamo mogu bez plaćanja onih troškova objavljivanja da objavljuju. Open General System će u narednom periodu, Public Knowledge Project će zapravo sa ovim sistemom Open General System učestvovati u projektu i zapravo će cela ta platforma se prebaciti na ovo softversko rešenje. Imate sajt vrlo razvijen sa različitim materijalima, sa kursevima, mnogo snimaka, znači velika je zajednica koja stoji iza ovog projekta, decentralizovana je zato što postoje različite lokalne zajednice koje ga održavaju, tako da to treba isto imati u vidu kada razmišljate o ovom softverskom rešenju, da zapravo tu manje više pokriveni i da vi možete da utičete na tu zajednicu aktivnim sugerisanjem kako da se neki problemi reše ili ukazivanjem na probleme koje treba rešavati. I pored ove detaljne dokumentacije, mi smo u EFLU napravili jedan jednostavan priručnik za početnike, to je kao checklista gde vi u stvari treba da vidite šta treba uraditi, pa ćete onda za svaki od tih koraka naći detaljnije izvore. Ovo je neka mapa koja nije potpuna, znači ima preko 50.000 časopisa širom sveta koje koriste ovaj softver, zapravo je broj veći zato što ne uspevaju da isprate sve, tu se situacija često menja i u principu jedan dataset je dostupan, ovde na ovom linku ćete to naći, koji se ažurira povremeno i ja sam iz tog dataseta izvukla ovaj podatak da u Hrvatskoj ima 81 časopis koji koristi Open General System, od toga je 46 na Hrčkovoj platformi. A u Srbiji ima 66 časopisa koji koriste Open General Systems, ali nije jasno da li su sve platforme pokrivene, jer, na primjer, tu sad ima različitih načina korišćenja. Recimo, mi u Srbiji imamo Syndex koji ne publikuje sadržaj na glavno mesto na kom publikuju nije Open General Systems, ali zato čitava ona mašinerija i za zaslanje radova i za prijem radova i recenziju jeste i veliki broj časopisa je tu koristi. Tako da
tu ima različitih kombinacija. Recimo ima časopisa koji koriste Open Journal System samo da bi publikovali sadržaj, ima oni koji publikuju na nekoj drugoj platformi, ali sve one redakcijske poslove rade kroz ovaj sistem i ima onih koji sve poslove redakcijske rade kroz taj sistem. Tako da je u stvari ova brojka mnogo, mnogo veća. Zašto bi trebalo koristiti taj sistem? Ja ću sada vrlo neobjektivno pokušavati da vam objasnim zašto bi trebalo koristiti. Mi kada razgovaramo sa urednicima časopisa, oni obično to što imaju i to što su napravili porede sa onim kako izgledaju komercijalni časopisi. Pa onda kaže, pa vidite, Elsevier ima ovo, pa oni imaju tu neke metrike, pa ne znam, oni stoje kod njih šarenije, pa kod njih ima, ne znam, više menija i ovog i onog. I to je u suštini pogrešan pristup, zato što ako analizirate sa korisničke strane, što mi bibliotekari u stvari često radimo, vi ćete videti da ti sajtovi velikih izdavača zapravo i nisu, vrlo su konfuzni. Recimo, ja sam juče pola sata pokušavala na Springerovom sajtu da nađem informaciju koliko tačno APC naplaćuje jedan konkretan časopis i da li to što piše u njihovim opštim politikama važi za taj konkretan časopis. Tako da zapravo nije njima funkcionalnost neka jača strana i ako analizirate svaku stranu šta na njoj ima, šta oni sve koriste, vidjet ćete da to nije u stvari savršeno. Tako da ću ja danas upravo pokušati da vam objasnim zašto taj kompromis koji vi pravite ako koriste software otvorenog koda nije loš kompromis i da u stvari i vi imate šanse da napravite vrlo profesionalan časopis i vrlo funkcionalan koristeći ovo softversko rješenje i da se ne treba porediti sa komercijalnim izdavačima. Ono što je najvažnije za ovo softversko rješenje je da ono podržava sve faze procesa izdavanja časopisa. Na koji način podržava? Vi možete u nekom običnom, ne znam, u Drupalu napraviti da se sve to podržava, ali ćete morati da uložite dosta u programiranje, morat ćete nekom da platite i pitanje je kako ćete to posle održavati. Ovde se radi o tome da vi kada instalirate ovaj softver, on ima potencijal i to je pitanje podešavanja da li ćete vi sada podesiti da vam se nešto prikazuje ili ne prikazuje. Znači, on je već unapred pripremljen da veći deo tih funkcija, odnosno sve bitne, vitalne funkcije u tom procesu može da održava. Drugo, on ima te standardne funkcije koje vi čak i ako ih ne koristite odmah možete naknadno da ih uključite i ima gomilu nekakvih pluginova, dodataka koje vi možete da koristite, a neke možda i nećete da koristite, ne odgovara vam, ali na primjer možete da dodeljujete persistentne identifikatore, na primjer DOI, možete da šaljete određenim agregatorima meta podatke automatski, znači ne da sad pravite neke XML-ove ili ručno unosite negde, nego da to ide direktno iz sistema. Ima funkcija, na primjer, za dugoročno čuvanje i onda ako ste dijamantski časopis, znači koji ne naplaćuje ništa, to vam je čak i besplatno dostupno, tako da su te sve neke vitalne funkcije automatizovane. Ono što je takođe veoma bitno je da vi imate kontrolu nad sadržajem i podacima, znači vi niste napravili ugovor sa nekim komercijalnim izdavačem, pa kada ugovor istekne, pitanje je šta ćete vi moći da izvučete i na koji način, a najčešće ćete manuelno morati da izvučete, jer će se oni na svaki način potruditi da vas obeshrabre da od njih odete. Znači, vi ovde imate kontrolu nad tim sadržajem i recimo ako imate platformu koja je OJS-u, samostalnu, pa hoćete da uradite neki upgrade, da instalirate noviju verziju ili nešto izmenite, vi ćete najčešće to moći da uradite direktno iz sistema. A ako imate i neku zapuštenu platformu koja sad ne isplati se, više vam se isplati da napravite novu, vi ćete moći kroz otvoreni protokol te podatke da prevučete. Tako da u suštini uvek ima opcija. Tu postoji jedan problem one dokumentacije koju nije lako izvući, ali nju nije lako ni iz jednog sistema izvući. Ono što je takođe bitno je da je softver besplatan i da je kod otvoren i da postoji velika zajednica koja to održava i uvek kada razmišljate o infrastrukturi, dobro je biti tamo gde je mnogo, gde je velika zajednica, zato što ako dođe do bilo kakvih neočekivanih situacija, do ne znam toga da se sad inicijativa prekine,
veća je verovatnoća da rešenja koja se prave za izlazak iz takve situacije se prave za veliki broj korisnika, nego kada koristite neko egzotično rešenje. Tako da u suštini ta velika zajednica sutra sve i da ne znam nekim čudom nestane ova inicijativa, ta velika zajednica će imati interes da traži rešenje i vi ćete biti pokriveni tim. To je jedna logika koja se prosto treba držati ako koristite softver otvorenog koda. Naravno, to što je softver, što je kod otvoren, to je značajno zato što vi onda imate programere koji mogu nezavisno da razvijaju svoja rešenja i da ih dele na GitHubu, što se sada i dešava, a onda neka od tih rešenja i uđu u to sistemsko rešenje, u neku noviju verziju. E sad, zašto urednici ne koriste? Neki urednici ne vole da koriste Open Journal System i ono što mi čujemo kao izgovor najčešće, ne dopada mi se dizajn, ja ne mogu da stavim meni gde ja hoću, imam ograničene teme, moram da, ne znam, to ako hoću da mi bude lepše, šarenije, ja to onda moram, nije mi zgodno da to sređujem. Onda većina njih veruje da su u stvari komercijalne. To je jedna, ja se usuđujem da kažem, predrasuda, da su te komercijalne opcije zaista kvalitetnije, da su one zgodnije, jesu neke stvari jesu zgodnije, neke stvari jesu prilagođenije korisnicima, ali sa druge strane, ako razmišljate dugoročno, nije vam zgodnije kada treba podatke izvući. Znači, uvek sugestija jedna, kada razmišljate o tome šta je dugoročno dobro, uvek treba razmišljati unatrag od toga šta se dešava kada vi tu opciju više nemate, znači kada više nemate da platite, kada je ugovor istekao, šta se onda dešava i koje opcije imate na raspolaganju. Znači, ako koristite softver otvorenog koda, uvek imate više opcija na raspolaganju. Takođe, dešava se, ima bagova. Recimo da nešto ne radi, a trebalo bi da radi. Mi, na primjer, u Srbiji imamo problem na Univerzitetu u Beogradu, naročito zato što se preko proksija pristupa spoljnom svetu, internetu, i onda neke opcije zbog tog proksija ne rade. I onda je jako teško utvrditi šta u stvari tu ne radi i naći neko rešenje. Ali tu ima rešenja, PKP ima svoj forum i možete se uključiti u taj forum, a i ovo regionalno umrežavanje isto može da donese do nekih rešenja, jer možda je neko našao rešenja, mi to ne znamo. Takođe, postoji jedna doza konzervativizma među recenzentima i autorima koji ne žele da koriste sistem i mi, na primjer, imamo više od nekoliko časopisa u Srbiji koji nisu uspeli, iako su imali dobru volju da ceo proces provedu kroz sistem, ne žele, recenzenti to ne žele i onda oni zapravo i dalje primaju radove na stari način, e-mailom, a onda samo objavljuju na Open Journal sistemu. To jeste jedan kulturni problem više nego tehnički. Isto, teško je obezbediti održavanje ako radite sami, zato što IT stručnjaci, kojih u našem regionu ima sve više i oni su sve bolji, oni se prosto školuju tako da su zainteresovani za rad u korporativnom sektoru i apsolutno oni misle da su ovi sistemi zastareli, da to niko ne koristi. Recimo u Beogradu njima su na fakultetu objasnili da je PHP, na kom OJS počiva, zapravo zastareo programski jezik i da to više niko ne koristi i pojma nemaju da ključni akademski softver u stvari je pisan u tom jeziku i da se koristi i da se dalje piše u tom jeziku i to je isto jedan jako veliki problem, tako da je IT podrška vrlo često nedostupna. I tu sad prednosti vašeg hrčak sistema dolaze do izražaja zato što tu ta podrška jeste obezbeđena. Ja sam ovde napravila jednu tabelu koja je krajnje pojednostavljena i ja ću samo sad protrčati kroz nju, prezentaciju ćete dobiti pa ćete moći da pogledate detaljno šta ona hoće da kaže. Mi u stvari imamo nekoliko tipskih rešenja kada su u pitanju softverska rešenja. Jedno je da samostalno podignete Open Journal System na nekom svom serveru, drugo je da imate platformu tipa Hrčka ili neku komercijalnu platformu koja je, ne znam, mi na primjer imamo u Srbiji taj Scindex koji jeste komercijalan, plaća se, ali je prihvatljiva cena, tako da ima dosta korisnika. To je onaj opcija software as a service. Bitno, bilo da se plaća, bilo da se ne plaća. Recimo u Grčkoj ima isto tako nacionalnu platformu, pa časopisi mogu besplatno da je koriste i u raznim, u Finskoj, u Holandiji ima takvih slučajeva dosta. Recimo ima na univerzitetu takvih slučajeva gde časopisi koji pripadaju univerzitetu imaju upravo tu vrstu usluge software as a service, gde je neki koji IT odeljenje to postavilo, oni samo koriste. Postoje komercijalni servisi koje nude ovi veći izdavači, kod nas su Sjendo i Greuter najprihvatljiviji cenom, ali onda ima i Elzevira i ostalih, Springer i tako dalje, gde vi u stvari plaćate
Ali to šta ćete vi moći, da li ćete moći da, kako ćete moći da diseminirate, na primjer, meta podatke, da li ćete moći da delite meta podatke pod CC0 licencom tako da ih svi koriste, što vama kao časopisu otvorenom pristupu i tekako odgovara, to zavisi od toga da li će vam to vlasnik platforme dopustiti. Znači, vi ste tu ograničeni nekim komercijalnim interesom tih vlasnika te platforma. I vrlo često to što vi hoćete da sada, jer i tamo nije baš da je dizajn takav kakav vi hoćete, to što vi hoćete da popravite vrlo često podrazumeva i dodatna plaćanja. A neke stvari u stvari uopšte nisu ni moguće. Recimo, vi možete u OJS-u, ako imate, hoćete da se potrudite, vi možete da doterate taj interfejs, mada ja ne preporučujem da se to mnogo čačka, zato što se veći deo toga izgubi kada se radi ažuriranje i on je sasvim takav kakav jeste, vrlo pristojno izgleda i ne isplati se toliko insistirati na, ne znam, dizajnu, treba da bude što jednostavniji, znači i ni to nećete moći kod komercijalnih servisa. Takođe, jedno od dosta zastupljenih rešenja su ovi takozvani CMS-ovi, Content Management sistemi, koji Drupal, WordPress, Joomla i čak i nekada neki napravljeni kućne varijante gde vam je neko napravio nešto apsolutno svoje, oni nisu prilagođeni diseminaciji meta podataka i tamo ako hoćete stranicu da formatirate možete, ali morate ručno i sve podrazumeva i dodatni napor i dodatne troškove, znači nije na dugme uključim opciju pa sad imam tu opciju i u suštini tu je veliki rizik da oni nemaju one standardizovane scheme meta podataka u pozadini, tako da kao hoćete da pređete na nešto drugo, to ćete verovatno sve morati ponovo da radite ili ručno da prenosite i slično. Tako da je ovo ćete izanalizirati sami, možemo posle diskutovati o tome, ja bih samo još neke sitnice pokazala. Kako izgleda ta sad prilagođenost, mašinska čitljivost je u stvari veoma bitna kod Open General sistema. Evo, ovo je jedan sajt koji vrlo pristojno izgleda, ali koji je rađen korišćenjem onih content management sistema. I kada pogledate ovde, ovo je jedna stranica i ona ima te meta podatke koje treba da ima, ali ako pogledate onaj mašinski čitljiv deo, uđete u page source, vi ćete vidjeti da ovde nema nikakvih ugrađenih meta podataka koje bi, na primjer, Google Scholar ili neki drugi agregatori i pretraživači mogli da izvuku. Ovo je stranica iz Hrčkovog OJS-a, gde imate stranicu sa svim meta podacima i pogledajte, imate sve meta podatke mašinski čitljive, formatirane, koje sada svi ti sistemi, recimo Google Scholar ovo jako voli ovako da vidi, Google i razni drugi agregatori, znači u principu to je nešto što utiče i na rangiranje i na vidljivost u tim pretraživačima. I to je ono o čemu treba razmišljati. Znači ja kada procenjujem neki sajt da li je dobar ili ne, ja ne gledam toliko šta je na ovoj strani levo, nego kliknem desni klik i uđem u page source da vidim šta ima u pozadini. I ako nema ovoga, to je odmah minus, tražite drugo rešenje. Takođe, ovo je isti članak, isto je u Hrčku, ovo je takozvani OAI-PMH protokol koji u stvari veliki broj agregatora, na primjer OpenAir i Based i Core i slično, oni odavde vuku te meta podatke i oni su tu formatirani, njima servirani, ovo je javno dostupno i može da se preuzme, što takođe utiče na vidljivost. Znači, veoma je bitno da li taj sajt na kom držite časopis to ima. Ima komercijalnih izdavača koji ovo ne omogućavaju jer ne žele da dele meta podatke svima, nego žele da dele onima kojima oni žele da dele. Sad, ovo je jedan isto dijagram koji možete detaljnije on ilustruje samo sve ovo što sam rekla, znači ta vidljivost i taj potencijal da se meta podaci diseminiraju je zapravo bitno i ako vi imate časopis koji počiva na Open Journal sistemu, na tom softveru, vi imate nekoliko načina, nekoliko kanala kroz koje možete da diseminirate te meta podatke i ovo su sad neki od servisa koji rade za vas, koji vama povećavaju vidljivost. Jer vidite, na primjer, ako vi u DOAI šaljete meta podatke, DOAI sarađuje sa drugim sistemima, uključujući i OpenAlex, koji je jedna infrastruktura sa kojom ćemo mi svi tek imati posla. Da vi o tome ne morate da mislite, znači to se dešava preko noći, vi ste jednom podesili nešto, šaljete te meta podatke i sada ti sistemi, to je znači jedan ekosistem, ti sistemi rade za vas. Zbog toga je OJS dobar. Kod komercijalnih izdavača ova diseminacija neće nikada biti toliko široka. Oni će možda slati u DOAI ako žele, možda će slati u EBSCO ako imaju takvu vrstu saradnje,
Slaće u Web of Science ili Scopus ako ste se indeksirali tamo, ali ih svi ovi drugi agregatori i pretraživači neće zanimati. Znači, vidjet će se u Google-u, možda će se vidjeti u Google Scholaru, moći ćete da izvučete u ovim reference menadžerima, moći ćete da povučete meta podatke, ali je sav ovaj gornji deo ovog dijagrama potpuno upitan i vrlo je verovatno da nećete imati vidljivost u nekima od tih servisa. Ja neću ništa više dalje objašnjavati, prestaću da delim ekran i što se mene tiče Ljilja može da nastavi. Nećemo sada da odgovaramo na pitanja koje, ako ih ima za tebe ili samo da krenem ja? Predlažem Ljiljana da na pitanja odgovaramo Na kasnije. kraju. Da, na kraju. Ok. Sada ću ja da podelim svoj ekran. Samo malo, nadam se da vidite. Se vidi moj ekran? Vidimo, super. Ok. Kao što je Milica rekla na početku, malo ćemo pričati danas o tome kako izgleda raditi u OJS-u. Ja sam isto bibliotekar, a što se tiče samog programiranja i postavljanja i podizanja OJS sistema, o tome zaista ne znam. Ali ono što znam i što želim da podelim sa vama su zapravo iskustva jednog tehničkog urednika. Ja, pored toga što radim u Institutu za povrtarstvo, radim i za honorarno kao tehnički urednik jednog časopisa koji se bavi prostornim planiranjem. I njegov naziv vidite ovde na naslovnoj strani, imate ovde i njegov link, možete da pogledate ako želite. A ja ću sad na primjeru ovog časopisa objasniti kako izgleda biti tehnički urednik u jednom časopisu koji radi u OJS sistemu. Kao što je Milica rekla, OJS sistem je sistem otvorenog koda i platforma je koja je u širokoj upotrebi kada je u pitanju objavljivanje naučnih časopisa. Ovo isto Milica rekla, ali nije zgoreg i da se ponovi. Dakle, sadrži alate za kompletno je automatizovan ceo proces objavljivanja, ceo proces dakle, obrade rada od njegovog ulaska u sistem pa do samog objavljivanja, ceo proces je automatizovan. Takođe OJS nudi mogućnost arhiviranja svih vaših brojeva časopisa i lak je za upotrebu i jeftin za održavanje. Ono dakle sam ja htela prvo da krenem, to je ta naslovna strana časopisa o kojoj je Milica malo pre nešto rekla. I evo ovako da kažem iz prve ruke iskustva kad smo tek krenuli da radimo u ovom časopisu, cijela ova naslovna strana nije ovako izgledala. Mi smo prvo imali jedan sastanak gde smo pričali o tome šta bi to sve trebalo da bude na toj naslovnoj strani i vremenom kako smo konkurisali da se časopis indeksira u Scopusu, trebalo je da dodamo recimo konkretno tada etike i tako dalje i onda dobro je dakle što ovo može da se dopunjava, što može da se modifikuje u zavisnosti od toga kakve su vaše potrebe i kako je vaše iskustvo. Normalno da ćete kad tek podignete časopis nešto propustiti ili nešto zaboraviti da stavite ili da će se neka nova pitanja otvoriti, neke nove potrebe tokom objavljivanja časopisa. Ali dakle ono što je meni najzanimljivije i onako što mislim da je veliki plus je što to može i tokom rada da se dodaje ili da se oduzima ili da se menja, ali da jednostavno cijela ta naslovna stranica ne promeni mnogo od svog izgleda. Mi bibliotekari, pogotovo koji radimo još i u repozitorijumima, znamo koliko je važno da na jednoj naslovnoj strani časopisa nađemo sve podatke koji su nam potrebni za identifikaciju određenog časopisa, pogotovo kad su licence u pitanju, jer to zna često da bude, nemam pojma, tamo negde u nekom ćošku, pa da ne možete, skoro smo baš imali pre neki dan, evo i Milica nam je pomagala, da je na DOI sistemu bila registrovana jedna licenca, a da je na samom sajtu časopisa bila potpuno druga.
Tako da ima raznih situacija zaista, a ono što OJS omogućava je ta neka transparentnost i jasno mesto svakog podatka, tako kad uđete u neki časopis sa ove bibliotekarske strane, to jest ili od strane jednog menadžera repozitorijuma, administratora repozitorijuma, vi jednostavno tačno znate gde koje podatke da tražite i to je sa stanovišta korisnika veoma važno zato što, kažem, obezbeđuje tu transparentnost i, i to je zapravo vaš veliki plus. Kao što sam rekla, automatizacija svih delova objavljivanja rada je, ovaj proces svih objavljivanja rada je automatizovan u svim njegovim delovima, a naročito je jednostavna ova predaja rada. Kad dođete konkretno na naslovnu stranu, na opciji Submissions, otvorit će vam se ova maskica da se registrujete ili da se prijavite ukoliko ste već slali rad za ovaj časopis. Kada se registrujete i kada se prijavite, pojavit će se ova checklista koja vas još jednom upozorava na to i da kažem proverava, da se tako bolje izrazim, da li vaš rad ispunjava sve one uslove koje se od vas očekuju u ovom časopisu i tu checklistu formirate sami. Vi ćete u svakom slučaju imati pomoć sistema koji će na početku da vam da neke, da kažem tako, uvodne, osnovne neke parametre za checklistu, ali u svakom slučaju sve ono ostalo prilagodit ćete vi svom časopisu. Isto i u ovoj fazi mogu da kažem da ova checklista na početku nije izgledala ovako, ali da se jednostavno vremenom nešto dodaje, nešto oduzima na osnovu iskustva koje se stiče tokom rada. Sama predaja dokumenta, ovaj treći slajd ide, uploadujete svoje dokumenta i na kraju popunjavate osnovne meta podatke kao što su autori, njihove afilijacije, naslov rada, apstrakt i tako dalje, ali sve ovo, hoću da kažem, je olakšano zato što vas kroz maskicu sistem vodi na sledeći korak. Tako da je sve vrlo lako i samo predaja rada traje samo par minuta. Sad, kakve su prednosti ovakvog načina automatizovanog predaje rada i predaje rada u sistem? Svi oni koji su ikada radili na bilo kakvim ovim tehničkim poslovima, bilo da je u pitanju neka konferencija ili časopis, a bez nekog sistema, znaju koji je to haos u mailu kad krenu da vam stižu radovi, pa nešto treba da šaljete na recenziju, nešto se vratilo sa recenzije, pa kad se pomešaju verzije i tako to. To je jedan pakao za svakog ko se bavi tim nekim tehničkim pitanjima, to sam obično bila ja, pa tako da vrlo dobro znam kako to izgleda. Kada je sve u sistemu, to je mnogo olakšano i urednici ili oni koje vi podesite u sistemu da dobiju samo jedan mail notifikacije da je prijavljen novi rad u sistem, ali i link dobijete ka tom radu, tako da odete tamo, nema opterećivanja ničijeg maila, nema zagubljenih radova, nema zagubljenih recenzija i tako dalje. Kada je u pitanju proces recenzije, on je takođe automatizovan i recenzija se odvija na osnovu uslova koje ste vi definisali u politikama svojim na početku. Dakle, recenzija može biti da je nemate, može biti da imate jednog recenzenta, 2 ili 3, može biti da je recenzija jednostruko slepa, to jest da recenzenti ne znaju imena autora, može biti da je dvostruko slepa, dakle, ne znaju se ni autori ne znaju kojim je bio recenzent i sve ove opcije sistem vam nudi, a šta ćete vi od svega toga izabrati zavisi od vas. Takođe je još ono što mi je jako važno da napomenem je da kada dodelite u sistemu ulogu recenzenta nekome,
on će moći da vidi samo onaj deo sistema koji se tiče recenzenta. Znači neće moći da uđe u one opcije koje se tiču recimo predaje rada ili copy editing i production, tamo neće moći, nego će biti otvoren samo onaj deo sistema koji se odnosi na recenziju. Isto još jedna dodatna olakšica samog automatizovanog sistema je kada se rad pošalje na recenziju, odredi se datum do koga vama treba recenzent da odgovori i kada se približi istek tog roka, recenzent će dobiti jedan mail u kome ga kao neku vrstu podsjetnika da se bliži vreme da se preda recenzija rada, a ako se taj rok premaši, urednik će dobiti obaveštenje o tome, tako da može da odreaguje i da preduzme neke korake u vezi sa tim, bilo da požuri malo recenzenta ili da eventualno ukoliko ima nekih problema zameni recenzenta. Što se tiče lekture, konkretno u ovom časopisu sprovodi se lektura i korektura kao i priprema za štampu i ukoliko vi ove korake nemate, vi ih možete preskočiti, a ukoliko ih imate, ja ovdje želim da navedem jedan primjer koji smo mi konkretno imali, o čemu je malo Milica pričala malo čas. Mi smo recimo na ovom koraku kod lektora imali tu situaciju da je lektor apsolutno odbijao da sve radi automatizovano, jer je imao lošeg iskustva sa prethodnim sistemima u kojima je radio. Ja sam isto u saradnji sa svojim kolegama ovde na institutu na kome sam zaposlena imala lošeg iskustva sa pojedinim sistemima gde vi trebate da predate rad, gde to traje satima i gde niste sigurni na šta sledeće, koji je vaš sledeći korak i šta sledeće treba da uradite, tako da je i lektor imao takvih negativnih iskustava sa takvim sistemima i poslao nam jedan mail sa 1000 uzvičnika, ja ne želim da radim ni u kakvom sistemu, ja ću vama da pošaljem lektorisane radove, vi meni pošaljite dokumente, ja ću vama lektorisane radove, radite, ja u tome ne želim da učestvujem. I onda smo mi bili prinuđeni u početku da prihvatimo to i da kažemo ok, važi, može, pa sam ja ručno dodavala ovde njegove te lektorisane radove. Međutim, ipak smo nekako uspeli vremenom da kroz lagano neko objašnjavanje, neke screenshotove i on je vrlo brzo video da to zaista je jednostavno i da nema nikakve velike filozofije i pristao je na to, tako da sada, posle izvesnog vremena, ovaj proces lekture se vrlo lako odvija preko sistema i više nemamo tog mešanja preko maila. Zašto sam htjela ovo da naglasim? Htjela sam da kažem zato što je vrlo važno u toj nekoj prelaznoj fazi da pristanete na takva prelazna rješenja, jer je teško iz raznih razloga. Ljudi imaju negativno iskustva ili jednostavno ne snalaze se dovoljno dobro ili jednostavno imaju strah, plaše se, nisu sigurni šta ih tu čeka. Tako da uopšte to nije tako strašno kao neko prelazno rješenje imati tu komunikaciju putem maila dok se ljudi malo ne oslobode, dok ne vide da to nije ništa strašno i onda posle to krene svojim tokom kao evo i ovde vrlo brzo smo se uigrali. Nakon lekture radovi idu dalje na pripremu za štampu gde dobijaju ovako lepo svoj izgled u PDF-u sa ovim karakterističnim fontom za ovaj časopis i sa ovim njihovim izgledom rada. I opet isto i iz ove oblasti oni kače svoj rad u sistem i idemo dalje. I takođe, još i ovo važno da kažem, da sistem obaveštava nakon svakog ovog koraka. Dakle, i kad lektor ubaci svoju lekturu i kad iz štamparije postave dokument za pripremu za štampu, svi oni koji treba o tome da budu obavešteni, bivaju obavešteni jednim mailom notifikacije. Kada je u pitanju samo objavljivanje ili ono što bi sistem rekao publishing,
dakle krajnji rezultat svog ovog rada. Tu ima najviše posla za tehničkog urednika, obzirom da ceo rad prolazi kroz neku kao traku, nešto se sa njim dešava, može se desiti da se veoma razlikuje od prvobitne verzije koja je predana preko recenzije, lekture do pripreme za štampu i potrebno je uneti nove meta podatke, možda je izmenjen naslov rada, možda je izmenjen redosled autora, to nam se jednom dogodilo, možda je izmenjen apstrakt ili tako dalje. I ja sam sad namerno ovde stavila puno screenshotova da bih vam pokazala koliko taj korak zna da bude kompleksan i koliko imate puno mesta na kojima možete da pogrešite i da sad krajnji rezultat bude neka greška u časopisu, ali sistem vas polako vodi kroz sve ove, vi samo jednostavno popunjavate i kad kliknete next otvorit će vam se nova maska koju je potrebno da popunite. Tako da se ta neka mogućnost pravljenja greške zaista svodi na minimum i vremenom vas ovaj sistem prosto relaksira, da nemate tu neku napetost i tu neku tremu za objavljivanje kao ja, neću valjda da pogrešim, nego da jednostavno sistem vas lagano vodi kroz sve to i retko dolazi do greške. Čak je i toliko dobra i ta opcija da imate pre samog ovog klika na publishing, imate tu opciju da pogledate kako će ceo taj broj izgledati na sajtu i da vidite i da možda recimo nešto, možda tek neki put i kada objavite vidite da nešto fali i imate to možete nebrojeno puta da idete tamo vam da vidite kako to izgleda i kad ste na kraju sasvim sigurni da je to, kad ste to pregledali, idete na taj publishing i taj broj časopisa se objavljuje. Ja ću sad još jednom da sumiram ono što smo možda i više puta naveli ovde, ali eto iz nekog svog ugla i na osnovu nekih iskustava koje ja imam, meni se čini da bih od glavnih prednosti OJS sistema navela tu automatizaciju uređivačkih poslova, koja je veoma važna, naročito, kažem, kad su u pitanju ti mailovi i to slanje mailova tamo vamo, ja ne znam prosto već više i kad bismo se ponovo vratili na nešto ovo, autor, recenzent, lektor, priprema za štampu, ja više ne znam ni kako smo se snalazili kad smo to radili preko maila. Poboljšana je koordinacija u timu. To je zaista tako jer glavni odgovorni urednik i svi ostali urednici kao i tehnički urednik radi izvođenja nekih radnji koje je potrebno u tom trenutku u sistemu, imaju uvid u ceo proces nastajanja konačnog rada i to je znači vrlo lako, čak i kad se priča recimo na Zoomu, kad imamo neki sastanak preko Zooma, svi mogu da uđu direktno u sistem i da gledaju i da vide šta i kako, tako da ta transparentnost i ta koordinacija zaista su velike prednosti. A s druge strane, obezbeđuje se i zaštita podataka od onih učesnika u ovom procesu koji određene procese ne bi trebalo da vide, tako da konkretno mislim na recenzenta koji ne treba da vidi autore i tako dalje, pre objavljivanja rada. I naravno ovaj sistem automatskog slanja poruka koji je opet, ne može da se desi neka ljudska greška da ste zaboravili da nekom pošaljete mail ili da nekoga obavestite. I ono što je isto jako važno, sve verzije dokumenta od prve one sirove verzije do konačne verzije za objavljivanje nalaze se u sistemu i ostaju tu, tako da uvek možete da se vratite ukoliko za to postoji neka potreba i tu su u sistemu i naravno arhiviranje svih brojeva časopisa na jednom mestu, to je odlična i to je velika prednost. E sad, šta je ono što bih ja navela možda kao neke mane i kako ja smatram da se one mogu prevazići? Ono što sam ja malo pre navela kao primer da ima dosta otpora, da jednostavno ljudi su imali kontakt sa nekim raznim sistemima koji nisu bili tako dobri i ne žele više da učestvuju u tome, ili recimo jednostavno ne žele da uče ove tehnike sa starijim istraživačima koji su pred penzijom, to se često dešava, da ne žele da uče ili da savladavaju ove nove tehnike.
I stavila sam ovdje nekoliko linkova ka pisanim uputstvima koja sam ja koristila. Ova pisana uputstva za one koji nisu do sad koristili OJS mogu da deluju veoma opširno i mogu jednostavno da vas zatrpaju i da vas oteraju od toga, da kažete ovdje ima previše, ja ovo ne mogu da naučim i meni je ovo mnogo, ali shvatite da jednostavno OJS zapravo mnogo nudi, a šta ćete vi izabrati za svoj časopis zavisi od toga šta vi želite od tog časopisa, tako da je meni uvijek bilo jako zanimljivo to što vi sistem OJS-a oblikujete prema svom časopisu, a nije neophodno da vi svoj časopis na veštački način gurate u neki sistem koji vama ne odgovara. Tako da je to, i kad su ovo uputstvo u pitanju, uvijek imajte u vidu to da ona zapravo služe da vi iz sistema uzmete ono što vama treba, a da ovo drugo znate jednostavno da postoji i u slučaju da vam zatreba može da vam bude dostupno. Na internetu imate i video uputstva, da imate link ka čitavom nizu video uputstava za korišćenje OJS-a i mislim da samo jednom predanošću i željom da se to nauči, to vrlo lako može da se savlada. I ove neke nesavršenosti mogu se prevazići dodalom, instalacijom dodatnih alata. To konkretno ovdje izgleda ovako. Ovdje je recimo dodat veoma važan alat povezivanje sa Crossrefom da bi ovi do i brojevi funkcionisali. A onda ima ovdje referisanje u određenim bazama, indeksiranje zapravo, a također se može povezati i sa alatkom Plagiarism Checker, tako da dosta toga OJS nudi i svakako vam savjetujem da ga probate. Eto, toliko od mene. Dobar dan od mene. Pretpostavljam da ću sada ja da nastavim. Samo da podijelim ekran. Da li me čujete i da li vidite prezentaciju? Super, i čujemo i vidimo. Je li prezentacija u full screenu ili? Nije. Nije. Aha, evo ga. Sad jeste. Dobro. Pa, dobar dan svima. Dakle, Zorica Janković iz Instituta za biološka istraživanja Siniša Stanković. Radim kao bibliotekar. Imamo repozitorijum koju uređujem i kao što je Jadranka već predstavila. I ja sam između ostalog, to je tehnički urednik, odnosno editorial koordinator u časopisu Arhiv bioloških nauka i ja ću da ispričam danas naše iskustvo kako smo mi implementirali Open Journal System i na prvom mjestu zašto smo u to krenuli. Pre nego što dođem do OJS-a da predstavim kakva je situacija bila u početkom ovoga veka u naučnom izdavaštvu u Srbiji. Naime, u cilju otvaranja naučnih publikacija i recimo uvođenja do identifikatora u izdavaštvo u Srbiji, nadležno ministarstvo u tom periodu i Narodna biblioteka Srbije je pokrenula agenciju koja se zove DOI Srbija. Koristim termin agencija, nisam skroz sigurna da je baš najbolji termin, ali recimo da je to agencija DOI Srbija. Ona je ispred Crossrefa nastupala kao izdavač za sve naučne časopise u Srbiji, ne sve, nego oni koji su se za to klasifikovali u tom trenutku. I dostavljala je sve potrebne podatke Crossrefu kako bi naučni časopisi i radovi dobijali svoje DOI brojeve u Srbiji. Zapravo hteli su u to vreme naučni časopisi su postajali, izlazili i počeli da izlaze i online i tu je bila različita slika, nisu svi online izdavaštvo videli na isti način.
i DOI Srbije je trebala zapravo da uvede red u tom polju. Ukratko, šta je DOI Srbije donela? Zapravo donela je programere i stručno osoblje, oni koji su znali kako to treba tehnički odraditi. Pripremali su sve meta podatke i dostavljali XML datoteke kroz REF-u. Na taj način su obezbeđivali su stalni otvoreni pristup tim dokumentima i čuvali su to kao arhivu. Međutim, ono što DOI Srbija u tom trenutku nije nudila, to je i dalje zapravo ne nudi, to je sam izdavački proces. Dakle, oni samo šalju podatke u Crossref, garantuju stalni pristup tim dokumentima, ali sami izdavači su morali da vode računa na koji način će da izdaju te časopise i objavljuju ih. Izdavač je zato trebao da pripremi sve podatke i dokumentaciju koju dostavljaju DOI Srbije, znači kada sveska postane spremna za objavljivanje, moraju da se pošalju radovi i oni podaci koji DOI Srbije od njih traži, da prezentuju taj sadržaj u traženom formatu za DOI, dakle da oni meta podaci koji su otišli u Crossref budu zapravo i vidljivi na samom radu i da ih zapravo na taj način je DOI Srbija uvela neki red, dakle svi oni podaci koji su bitni da bi naučni rad postao transparentan, odnosno od njegovog početka do kraja objavljivanja, oni su prosto naučili su kako to treba da rade. I na njima je dakle ostalo i dalje da se bave time kako da submituju, na koji način će primati radove i dovesti ih do krajnjih objavljivanja. Na ovim linkom ćete doći do DOI Srbije i tu se vidi spisak svih tih časopisa koji DOI Srbija, da kažem, održava u odnosu na Crossref. Arhiv bioloških nauka je časopis u kom ja radim, Archives of Biological Sciences je današnji njegov naziv, to je jedan multidisciplinarni časopis koji objavljuje radove iz različitih disciplina biologije, nastao je 1949. godine, tad se zvao Arhiv bioloških nauka, 1987. počinje da izlazi na engleskom jeziku, a 1993. menja naziv u ovaj engleski naziv Archives of Biological Sciences i pod tim nazivom izlazi i danas. 2002. godine postaje dostupan i u elektronskom obliku, te godine je nastala i DOI Srbija i od tada izlazi elektronski i dan danas. Na Web of Science-u sa impact faktorom je od 2009. godine u Biology, a quartile od početka do danas mu je Q4. Ovamo desno na slajdu vidite kako izgleda prikaz ovog časopisa na DOI Srbija. Link će vas odvesti na taj sajt. DOI broj, klikom na DOI broj uvek ćete doći dakle, na ovu stranicu, odnosno na konkretan rad na ovoj stranici. Tako da na taj način je zagarantovan pristup svim tim radovima, uvek ćete dakle naći sadržaj na ovom linku, ali i dalje kao što sam malo pre rekla, i to je zapravo i najveći problem, jeste to što DOI Srbija ne nudi uslugu produkcije samih radova i časopisa. Kada je časopis izašao online, on je kod izdavača izgledao ovako. Ovaj link koji sam tu dala, koji danas više ne radi, je vodio na tu stranicu. Stranica je vrlo oskudna, nekomunikativna. Imamo jedan link koji vodi na About the Journal. Sada nije dostupan, ali tu zapravo nije bilo nikakvih podataka. Nemamo podataka o ISSN-u. Ovde ne vidimo tu ni ko su članovi uređivačkog odbora. Prosto potpuno je netransparentan. Information for contributors je uputstvo i manuscript submission je prosto link koji vam otvara vaš mail server i tu šaljete na, da kažem, stari način svoje radove u časopis. Tako da prosto vrlo netransparentan i nije u skladu sa, čak ni tada 2002. godine kada je počelo da izlazi, nije u skladu sa otvorenim pristupom i da kažem nekom otvorenom naukom
koje je bilo potrebno. Na ovaj način mi ne bismo mogli da dođemo na Web of Science, što nam pristup, što nam je DOI Srbija zapravo omogućilo. U tom trenutku to je bilo sasvim zadovoljavajuće, dakle mi smo imali DOI Srbija koji je sve nama nudio i to je prosto časopis je mogao da funkcioniše. Izlazak na Web of Science je doneo i jedan mali problem, po mom ličnom mišljenju. Predatorstvo nije naravno samo kod nas bilo poznato, to je i u svetu poznato. Impact faktor veliki impact faktor i čitljivost je pokazalo da mogu tu da se zarade i neke pare, što je bio slučaj i u ovom časopisu. Vidimo na ovom dijagramu, vidimo kako je 2012. pa duplo skočio impact faktor ovog časopisa. Naime, šta se desilo? Tadašnji urednik je shvatio da može vrlo lako doći do mnogo novca i počeo da naplaćuje objavljivanje radova, nudio i brzu objavu, što je naravno impliciralo i na to da nema ni recenzije, mislim neka brza objava skraćuje mogućnost prave recenzije, tako da sam ovaj skok impact faktora je svima koji prate naučno izdavaštvo ukazao da tu nešto nije u redu. Vidimo da on ostaje visoki 13. i 14. godine i naravno oni koji prate shvatili su šta se dešava, čak i ne samo u Srbiji, već naravno na međunarodnom nivou primećeno je da nešto nije u redu. Evo, pojavili su se i članci koji su pokazivali koliko novca zapravo je odlazilo na objavljivanje ovog rada. Na ovim linkovima koje sam dole stavila na sajtu možete da odete i da pročitate celu komunikaciju, posebno ovaj drugi članak, vidi se kompletna komunikacija u tom trenutku koja se dešavala 2014. godine. Časopis je suspendovan privremeno na JCR listi, naravno odmah je u Srbiji kod samog izdavača, prosto svi su se alarmirali. Ono što nisam rekla na početku jeste da je izdavač Srpsko biološko društvo i časopis je sufinansiran od strane ministarstva i nekoliko značajnih naučno-istraživačkih organizacija učestvuju kao suizdavači u ovom časopisu. Tada su shvatili da nešto moraju da urade i naravno krenuli su u akciju. Prvo što su uradili jeste, dakle, smenjen je urednik i potpuno je promenjen uređivački odbor ovog časopisa, koji je naravno, to se dešava sve 2014. godine, krenuli su dalje šta treba da rade, razmišljali su o tome, glavni odgovor je urednik je kolega iz mog instituta, ja sam se tu ukazala prosto pošto sam kao bibliotekar i sa znanjima potrebnim u ovakvoj situaciji. Postala sam tada i tehnički urednik i naravno uradili smo šta smo mogli. Na onoj istoj stranici gdje smo malo pre videli samo sličicu i par linkova, ono što smo mogli da učinimo to je ova slika koju sada vidimo. Inače, taj link, odnosno taj sajt se nalazio na sajtu Biološkog fakulteta. I kompletna komunikacija, ako smo želeli nešto da uradimo, jeste sednemo, mail pošaljemo nekom tamo i onda čekamo da on učini neki korak da bi napravio promenu u meniju, u sadržaju i to je znalo neki put i da traje po 7 do 10 dana. Ali ipak smo uspeli, dakle, da stavimo neke osnovne podatke, da učinimo naš časopis jasan, da se vidi kakva je politika časopisa, da imamo otvoreni pristup, da ne naplaćujemo radove jer smo finansirani iz javnih sredstava i to evo na ovoj stranici možemo i da vidimo. Sljedeći korak koji smo morali da uradimo jeste da rešimo sporne situacije sa ljudima koji su slali silne novce da im se rad bude objavljen, a radovi su bili apsolutno neobjavljivi, nisu naučni. I naravno morali smo da korigujemo ono što je objavljeno, a nije trebalo da bude objavljeno i tu je usledio veliki broj retrakcija i korekcija. Ipak u ovoj situaciji mi nismo mogli da ponudimo jasnu izdavačku produkciju jer dalje smo funkcionisali preko maila.
i nismo mogli da kontrolišemo sadržaj, dovoljno da kontrolišemo sadržaj kao što recimo na ovom sajtu. Naučno izdavaštvo se stalno razvije, postavljaju se novi zahtevi od izdavača da bi nauku učinili što otvorenijim i zato se moraju dopunjavati i popravljati sadržaj na sajtu. Isto se desilo na DOI Srbija, tu smo postavili našu politiku jasnom, transparentnom, uveli smo i online first opciju, nove meta podatke smo uveli kao što vidimo kada odemo na jedan određeni broj, vidimo tu i ORC ID brojeve, kod samog prikaza rada uvedeni su financijeri, reference su postale dostupne, ali naravno i ovo kada radimo mi moramo da molimo nekoga tamo u DOI Srbiji da to postavi. Sad DOI Srbija ima nekoliko časopisa, ima ograničen broj ljudi i na to se uvek mora čekati i ne možemo da uradimo onako na način koji je nama potreban, odnosno kako smo to želeli. I kažem, opet smo ostali na načinu produkcije tako što nam neko pošalje mail i kao što je Ljilja ispričala, gomila mailova i kontrola rada je zaista otežana. Rešenje koje nam se ponudilo je naravno Open Journal System, besplatan, prilagodljiv, potrebno nam je jedino bilo znanje, programersko znanje koje mi u tom trenutku nismo imali. Međutim, imali smo programera na institutu koji je vrlo brzo, za njega je bilo lako savladati uputstvo za postavljanje Open Journal sistema, on je postavio Open Journal sistem, promenili smo URL, ovaj gore URL je naš današnji, i stranicu smo uredili onako kako smo mi želeli. Open Journal System, kao što je Ljilja rekla, već vas na početku vodi u smeru kako treba da uredite stranicu jednog naučnog časopisa, tako da to je bilo vrlo jednostavno. Znači, što se tiče tog opisa, kako ćemo opisati i staviti našu politiku, to je bilo, da kažemo, najjednostavniji način. Bio nam je problem šta sa starim sadržajem. Naš časopis je velik, dugo traje, dugo već postoji, te nismo imali, sadržaj nije postojao u nekom formatu da se on jednostavno uveze. Tako da morali smo da nađemo rešenje šta da uradimo i uradili smo presek. Odlučili smo da od te godine, od tog broja mi krećemo online, sve staro, uvezli smo na ovaj način. All articles are available here i klikom na taj here mi dobijamo, vodimo na stari prikaz časopisa kod nas na sajtu i naravno imali smo link ka DOI Srbije jer tamo zapravo to postoji. A budući radovi su bili onakvi kakvi danas jesu. Imamo klik dugme za make a submission, jednim klikom ulazite u OJS sistem i dešava se ono što je Ljilja pokazala. OJS nudi vrlo jasne video tutoriale, mi smo koristili video tutoriale, bukvalno smo sedeli zajedno. Programer, bibliotekar i tada glavni odgovorni urednik, naučili smo ko šta treba da uradi, kako ćemo funkcionisati. U početku trebalo nam je vremena, dakle da se upoznamo sa sistemom, da opišemo časopis, da pripremimo predefinisane mailove, da sastavimo uputstva za recenzente, za autore i sve one učesnike u produkciji na časopisa. Posle toga zaista sve postaje vrlo, vrlo jednostavno. Sve funkcioniše na klik i svaki akter u procesu proizvodnje jednostavno obavlja svoj proces. Ono što treba da se zna jeste da vi zapravo u ovom sistemu samo ulazite i preuzimate dokumente na kojima posle radite i vratite ih nazad na sistem. Sve te verzije, kao što je Ljilja rekla, ostaju tu zauvek sačuvane. U jednom trenutku, ako se pojavi neki sporna situacija, vi lako odlazite i vidite kako je tekla komunikacija, koji su bili dokumenti. Ako neko recimo traži retrakciju ili korekciju svog rada, vi tačno možete da vidite šta se u kom trenutku desilo. Ovako izgleda naš sadržaj svih radova. Mi smo se odlučili da svaki broj ima svoju naslovnu stranu. Ulaskom u tu svesku, u taj broj dobijamo ovakav sadržaj, a ovako izgleda pregled
tog rada. Sve ovo naravno imamo i na Doji Srbija, ali ovde smo mi to uredili na naš način. Vidi se dakle svi autori, njihove afilijacije, ORCA-ID brojeve, Doji broj koji nas vodi na Doji Srbija, ključni reči, apstrakt, dole imamo reference što se na ovoj slici ne vidi, desno su nam klik ka PDF-u, licenca, datum objavljivanja, a imamo i ovaj PDF viewer koji kasnije ko želi može da downloaduje sam rad. Kako je sve ovo odjeknulo? Odjeknulo je vrlo dobro. Evo ovaj rad je i dokaz da su nas dobro ocenili na međunarodnom nivou, gde se vidi da je uredništvo nešto uradilo. Ono što želim da naglasim jeste da doprinos i kvalitet naučnog sadržaja nisu ni metapodaci, ni vizualni izgled jednog časopisa. Za to su odgovorni autori, recenzenti i urednici časopisa. Međutim, ako mi imamo jasnu i čistu sliku procesa objavljivanja naučnog rada, mi zapravo ulivamo poverenje čitaocima i autorima. Zato moramo da se potrudimo da jasno i transparentno prikažemo šta radimo. Autori su zaduženi da predstave kvalitetan rad, recenzenti da doprinesu tom radu, a urednici da vode računa da to zaista i jeste tako. Da smo uradili nešto dobro, pokazuje, stalno se vraćam na ovu skalu, jeste ponovni rast i to zdrav skok impact faktora, jer niko ne zarađuje na ovom, recenzenti su apsolutno uključeni u proces rada i trudimo se da privučemo što veći broj autora u naš časopis. Ono što zapravo jeste naš izazov jeste to što mi imamo sadržaj na dve adrese, na Doji Srbija i na našoj adresi. Mi se indeksiramo sa Doji Srbija, ne sa našeg OJS-a, i to na kraju nama to jeste sigurno, jer ako u jednom trenutku bilo šta da se desi, Doji Srbija, ministarstvo i Narodna biblioteka stoji iza nas, ali ako odlučimo da se vratimo, da ostanemo samo na OJS-u, metapodaci već jesu tu. Ali mi jesmo jasno objasnili na obe adrese da čitaoci znaju da to nije predatorstvo u pitanju, već da je časopis jasan. Eto, toliko od mene. Ja se plašim da sam izašla iz svog okvira. Izvinjavam. Hvala puno. Hvala puno Zorice, Ljiljana i Milice. Ovo je bilo stvarno zanimljivo i naravno da smo prekadašili vrijeme i uvijek je tako kad i meni se nakon svih godina dešava, naprosto onom koji predaje vrijeme teče potpuno drugačije, onom koji sluša se čini da je trajalo 15 minuta, onom koji priča se čini da je 5 minuta prošlo. To je takvo jedno pravilo. I ja predlažem prije nego krenemo na pitanja da možda, Milice, zaustavimo ipak snimanje jer nam je i vrijeme